cene, bato moj. Premotaj. Ne možeš se premotati, au, ne premotaj se, daj bre. Aha, ko je ovaj? A da, to je onaj glavni njihov. Joseph Seed, the father. Jest. Premot! A nije to on, to je njegova statua bre, evo, tko je on? Levo, ta desno, vidi. Levo, desno. Kako dobar gameplay je. Vraćaj me kući bre. Zdravo. Aj, ej, okej, okej, tači, okej. Jackie, nemoj se svađamo. Dobar dan. Evo me, stigu se. Mogu da premotam, ne mogu, a? Pa ti si prso maršale, bre, hoćeš da nas pobije sve. Doviđenja. Prijetno, zdravo, zdravo. Doviđenja. Beli konj. Beli konja si vidio, brate. Pa to onaj što jaše ga princ, onaj za princezu, onaj, znaš? E. A ne, neće, a što ti? Ti si rekao da će ga hapsi, ja da ga... Gleo. Gle. A mene nije odvezao niko. Ko u Far Cry 3 si čoveš. Tun tun tun. Ej, bato. E. Dobar dan. Čujem te ja, bre. Čekaj bre, nije ovo ti je ovo kanter bre. Te onaj plavi mjesec. Na svaki puni plavi mjesec ja izbacim klip. Čekaj, brate, ja nisam vidio da si me zvao da trebam da uđem u kola, čuvaš. Vozi, ajde, paču. Pa, kako bre, šta je ovo, gde ti menjač bre? Gde bre, gde ti vidio ovi uđe? You motherfucker! Ne da psuješ bre, ne sme na YouTube-u danas da se psuje čoveč, uopšte ništa ne sme bre. Ajde ustaš, šta ih slušaš u p***. Dobro, da. Dvocevka, a, dobro. E, prošlo kad se... Vidi, vidi, mogu sada da nastavim da... Igramo! E, gle ovo. Imam i ja ovo u sobi. No, dobro ti ovo, nego sporo hladi prebaci na veći ovaj... A, mora se više na tako. Prebaci na već... Šta sam... Uzeo sam lopatu. Ideš u ku... Dobro bre. Ajao, i ovo je bitno, a? Ajde, hoću da izađem iz igrice bre, ajde u pit.